Pored stranih investitora, prioritet grada Čačka je razvoj i domaćih privrednika, kaže gradonačelnik Milun Todorović i naglašava da ga posebno zbog toga raduje okolnost što brojne ozbiljne čačanske firme proširuju svoje proizvodne kapacitete. Veoma se radujem što će već i Drvoaret otvoriti svoj pogon, Čipsara Čačak takođe nov pogon koji je maltene spreman, Ateni Komerc je kupio, kao što znate, prošle godine zemljište od grada Čačka u blizini, odnosno pored svog postojećeg proizvodnog pogona, nekih 95 ari takođe ove godine treba da izgradi svoju proizvodnu halu, Unipromet takođe u industrijskoj zoni u Konjevićima, Vibet takođe, 9. septembar takođe, Helvetik, nadam se, veoma brzo. Todorović je najavio otvaranje jedne mlekare u Kulinovačkom polju i rekao da se dosta domaćih firmi opredeljuje, osnažuje i želi da investira i da se razvija u Čačku, što sve stvara potrebu za otvaranjem novih radnih mesta. Nadam se da će i ostale kompanije domaće pre svega imati veoma visok stepen razvoja pre svega, ali i ono što je veoma važno jeste i mlade, kvalitetne, stručne radne snage. Zbog toga i insistiramo na naučno-tehnološkom parku, na razvoju naučno-tehnološkog parka. Samo u naučno-tehnološkom parku, ako ga do kraja sledeće godine stavimo u funkciju, biće 500 mladih inženjera, mladih Čačana zaposlenih. Dakle, samo u naučno-tehnološkom parku Čačak. Sve ostale kompanije koje sam nabrojio i mnoge druge, naravno, koje se nisam u ovom trenutku setio, a ima ih dosta, neka budu svi sa 20 do 50 zaposlenih, to su već hiljade zaposlenih. Trenutno je u Čačku 7.000 nezaposlenih, rekao je Todorović i naglasio da će grad i dalje izdvajati novac za prekvalifikaciju i stručnu praksu, kao i otvaranje dualnih smerova u obrazovanju.